Pobednica Zadruge 6 Aleksandra Nikolić završila nedavno kurs za nadogradnju kose. A iako je tvrdila da salon planira da otvori tek nakon što se porodi i dete joj malo poraste, ona je navodno već počela da radi. Kako navodi Svet, iako je do porođaja ostalo svega 2 meseca, ona je morala da zavrne rukave i obezbedi sve što je za bebu neophodno, pošto od Filipa cara nema vajde. Dragi moje, od sada možete zakazivati nadogradnju prave ruske kose kod mene i moje koleginice koja radi nadogradnju kose više od 20 godina. I same znate koliko sam dugo nosila nadogradnju. Apsolutno znam šta svaka žena želi od ekstenzija. Napisala je Alex na Instagramu te je otkrila da će raditi kod koleginice u salonu, a posle porodiljskog planira da i sama postane gazdarica. Otvaram salon čim se porodim i kada beba malo poraste. Postajem gazdarica. Ulažem svoj novac u posao. Niko mi ne pomaže. U salonu planiram da zaposlim radnike jer ne mogu sama da radim. Upisala sam i kurs i učim da radim nadogradnju kose. Imam završenu frizersku školu. Odlučila sam da se usavršavam i radim na sebi. Pronašla sam sebe u friziraju i to je nešto što me ispunjava. Po svemu sudeći, u njenom životu u budućnosti koju planira kao i u poslu neće biti Filipa cara. Nikolićeva je istakla da joj ništa ne pada teško iako je u 7. mesecu trudnoće. Ono što znam da će mi doneti dobro nikad mi ne pada teško. Kada se umorim, edukatorka mi dozvoli da sednem, donese mi kafu, vodu i sve što je neophodno da se dobro osjećam. U 7. mesecu trudnoće dobro sam, ali imam mučnine, što znači da će beba imati kosu. Na edukaciji ostanem po ceo dan i vežbam, esteta sam, postoje lutki na kojima radim, a dolazi i mušterije, pa gledam, počela sam da dovodim i svoje modele. Ovih dana planiram da uradim nadogradnju svoje sestri, dobro se snalazim i kažu mi da sam izuzetno vešta.